čovek koji se zove Arsenije naručio je pre 700 godina da se u njegovoj crkvi naslika ovaj anđel. Posle 700 godina dolazi drugi Arsenije i daje blagoslov da se ovo sve uradi. I sa njegovim blagoslovom mi danas imamo ovu fresku i imamo ovu knjigu. Sa njegovim blagoslovom ja pričam ovde vama i vi sedite i slušate tu priču. Da li je sve to slučajno da Jovana imamo na svim tim mestima? Da li je slučajno da mi sedimo ovde zajedno? Ja verujem da je slučajnost najređa stvar na svetu i da ona u stvari uopšte ne postoji. Da je sve to u stvari na neki način prethodno izrežirano da se dogodi. I sad još jedan detalj. Verovatno ste od moderatora čuli da je u aktivnostima oko ove realizacije pored freskopisca Časlava Solića načinu ulogu imao pomenuti Jovan koji je jutros nosio fresku na osveštanje. I treća ličnost u tome je moja majkost koju učestvujem. Mi se nikad nismo poznali. Jedna gospođa koja sedi ovde negde, vidu sam je, nas je pre dve i po godine upoznala. I to prvog dana kada smo se mi sreli i upoznali, pao je dogovor, izvršćemo belog anđela iz tame koja se taložila 7 vekova. I to se desilo, zahvaljujući tome mi ovde večera sedimo. Kako da objasnimo sve ove slučajnosti? Jedan fizičar, inženjer elektronike sedi ovde u drugom redu, kaže ovako, ta plemenita ideja o belom anđelu je samo neminovna posledica energetskog holograma iz okruženja koji deluje na sve nas i naboja iz naše podsvesti, ali to vide i osjećaju samo pojedinci. On kaže, to su ti koji će da dođu doveče na ovu projekciju i da slušaju vas i da gledaju vašu fresku. Ali ima jedan drugi rezon, pa kaže ovako, ako postoje duhovi naših predaka, onda oni vape, vrište tamo jer su zaboravljeni. Sećanje na njih, da su oni sve ovo radili, njih ubija. Oni više ne postoje ako nemamo sećanje na njih. Postoji samo nekoliko odabranih koji su čuli te vapaje i oni su ovo napravili da bi večeras videli. Tako razmišlja jedan elektronac i fizičar. Ali ako bi pitali nekog ovde, video sam oca u mantiji, duhovno lice, zašto se ovo večeras sve događa, možda bi on rekao ovako. Pa ovo se večeras događa zato što imamo događaj koji se odvija izvolenijem oca i sa svršenijem sina i sa pospešenijem Svetog Duha. Ili drugim rečima, ovo sve što se događa večeras je sa izvoljenjem oca, sa podrškom sina i naravno sa izvršenjem Presvetog Duha.